Familijo, gde ste tu? Pa, malo udesno. Za malo da padnem ovako. Aj, Bože. Sada slijedi glazbena točka kojim se i završava uveličali ovu svečanu akademiju. A tek Vladu Panovića kad vidim. Op, pazi se, pazi se. Od danas počinje sa radom novi telefonski servis 041 333 041, ja se izvinjavam. Koji Bože. Tri para italijanske serije B. Ovoga puta ste sasvim... Ništa, samo vi nastavite, nema veze, ja ću sad ovo. Dakle, ovoga puta smo sve zakružili, ja sam ostao živ i zdrav. Idemo dalje. Tako da, jednostavno, kada je ušla... Izvoli. Samo moment. Izvinjavam. Ne, pućemo sam. I Sanja najavljuje Halo Pink. Evo da pozdravimo žiri još jednom. Izvolite, dobroveče. Ovo su vaša mjesta. Žiri, dobroveče. Hajmo da pomognemo gospođi da ustane, ovakve stvari se dešavaju. Nadamo se da je dobro. Evo, ostatak žirija može slobodno da sedne.